Sle, kad su me dovezli helikopter, je za jedno pola sata stigao do bolnice u Tirani. Ovo je neka velika bolnica, deluje mi da je ono, kao neki naš VMA, rekao bi, izuzetno profesionalno osoblje, profesionalni doktori, tehničari, sestre i lekari koji su se sa mnom radili, su ovde svi govorili engleski. Uradili su mi analizu, CT scan, ultrazvuk, izvadili krv da vide da imam neko unutrašnje krvarenje i eto, nekom višom silom, ne znam šta drugo da kažem, sam prošao bez većih i ozbiljnih povreda. Iako mi je teško da se krećem jer sam veoma ugrovan i rebra su mi nagnječena, nisu zapravo pukla, i svi unutrašnji organi su u redu, tako da sve je okej. U bolnicu su mi rekli da je najbolje da ostanem dva dana na posmatranju, za slučaj da ima nekih naknadnih problema, prate moje stanje i ja se nadam da već sutra ću ići za kući za Srbiju avionom.